Šta će ovo parničar, šta ja ću tražiti, pošto je on napisao taj parničar Mijalković, to su Bugari, to su Bugari i oni gledaju neki svoj interes. A ja nisam Bugar, ja sam tu iz Beograda, ja nisam Bugar. I ja ću gledati da pošto sad ima, on je izneo klevete i, i da povuče tužbu. A on je tražio on će možda tražiti neke svedoke. A nek traži on svedoke, ja ne poznajem te svedoke. Meni niko i ne dolazi kući. Tu smo ja i otac i niko mi i ne dolazi. I otac mene nije tužio, otac mene neće tužiti. Ja oca nisam ni dirao ništa. I šta će on tražiti? Ne znam on šta će tražiti. Ja ću mu reći da povuče on tužbu i da napiše tamo papir da je povukao tužbu. A tužba u Beogradu ostaje, da vidimo šta će Beograd da kaže. On to nek napiše i u Beogradu.